Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan veoma zanimljiv zadatak korišćenjem jednostavnog trika. Kada primenimo taj trik, ova jednačina će se svesti više manje na kvadratnu jednačinu. Dakle, kad imamo ovako koren iz 12 plus koren iz 12 plus koren iz 12 i tako dalje non stop, da je ovaj koren iz 12 unutar nekog novog korena, to možemo da uradimo tako što za početak kvadriramo levu i desnu stranu. Znači, kada bismo kvadrirali, ajde ja ću to da prepišem još jednom, znači imamo ovde 12 plus koren iz 12 plus koren iz 12 i tako dalje. Znači, kad to kvadriramo sa jedne strane i sa druge kada kvadriramo, ovaj koren i ovaj kvadrat će se ponište. A sa desne strane će ovo postati x na kvadrat, znači imat ćemo 12 plus, pa opet imamo koren iz 12 plus koren iz 12 plus koren iz 12 plus i tako dalje, da je jednako x na kvadrat. I šta sad mi radimo? Pa mi umjesto ovog novog ovde što smo dobili korena koji nam je ostao, zapravo ćemo stavljati slovo x, jer ovo ovde je nama jednako x. Dakle, bukvalno cela ova jednačina posle kvadriranja nam se svodi na to da rešimo jednačinu 12 plus x jednako x na kvadrat, odnosno da rešimo kvadratnu jednačinu. Ja ću to sve da prebacim, ovo 12 plus x sa desne strane, pa ćemo imati da je 0 jednako x na kvadrat, plus x kad prebacim sa desne strane postaje minus x, plus 12 kad prebacim sa desne strane postaje minus 12, ajde i ovako ću da napišem obrnuto da mi nula bude sa desne strane. Sad jednostavno rešimo kvadratnu jednačinu, znači ovde je a koeficijent uz x na kvadrat 1, b je minus 1, c će biti jednako minus 12. I rešimo kvadratnu jednačinu, dakle x1, 2 će biti jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, odnosno x1, 2 će biti jednako minus b, to će biti minus minus 1, odnosno to je 1, plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 1 na kvadrat, odnosno to je 1, minus 4 puta a, to je 4 puta 1 i puta c, to je minus 12, pa sve to kroz 2 puta, odnosno 2 puta 1, dakle x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 1 minus 4 puta minus 12, to će biti plus 48, pa kroz 2, x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 1 plus 48, to je 49, pa sa 2, x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 49 je 7, pa kroz 2, x1 jednako 1 minus 7, to je minus 6, pa kroz 2, a drugo rešenje će biti 1 plus 7, to je 8, pa kroz 2, odnosno prvo rešenje će biti minus 3, a drugo rešenje će biti 4. Sad razmišljam ovde da li prihvatamo oba rešenja ili jedno prihvatamo, jedno odbacujemo, pa odbacit ćemo ovo negativno rešenje, jer ne mogu kada korenujem sve ovo da dobijem negativan broj. Znači, kad korenujemo nešto, očekuje se da se dobije pozitivan broj i rešenje će biti 4. Obratite sada pažnju kako smo mogli da dobijemo rešenje ovog zadatka bez da smo ga rešavali. Znači, imali smo ovde broj 12 koji je non stop bio unutar korena. To 12 može da se napiše kao 4 puta 3. I kad to napišemo kao 4 puta 3, birat ćemo onaj broj koji je za 1 veći, dakle birat ćemo broj 4 koji je rešenje. Ajmo da vidimo da li bez rešavanja zadatka možemo da rešimo ovaj komplikovani zadatak. Znači, to je isto kao i u ovom prošlom zadatku. Kad smo imali onaj zadatak gde smo imali 12 unutar korena i smo rekli da 12 možemo napišemo kao 4 puta 3, odnosno proizvod dva broja koji su jedan pored drugog i uzmete ovaj veći broj. A šta možemo sa 56? Pa i 56 možemo napišemo kao proizvod dva broja koji su jedan pored drugog, koji se razlikuju, dakle, za 1, i rešenje zadatka je da uzmete veći broj. Dakle, ovo kada biste sve rešavali kao i u prethodnom zadatku, dobili biste da je konačno rešenje 8. Ovo sad mi zaključujemo bez rešavanja. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.